pre nas je sve popularniji i traženi MC Neš. Dobroveče, šta radiš, kako se provodiš u Crnoj Gori? Dobroveče, bolje vas našao. Znači, odlično se provodim u Crnoj Gori, kao i u ovom divnom klubu večeras. Koliko ste već ovdje? Ste imali vremena malo da skoknete do plaže, malo da vidite... Ne, kasno smo došli, izuzetno smo umorni, ali smo puni energije da napravimo dobro večera žurku. Puni ste energije, šta vas privatno ispunjava, to da mi kažete? Pa muzika, muzika je moj život, tako da pred svega muzika, zatim i prijatelji, znači bliske osobe, da. Kako ste zadovoljni trenutno muzičkom situacijom na Balkanu, ima li mjesta za svakoga? Pa smatram da je trenutno jednolična situacija što se tiče muzike. Ja pripremam nešto novo, to ćete uskoro biti obavešteni i uskoro se pojaviti. U pitanje nešto da ću sam se pojaviti, iako sam ranije radio neke duete, što znate već sa Jelenom Karleušom, So Ferrari i zatim sa Milicom Pavlović Alibi, tako. Tako da sam spremam nešto novo gdje ću se pojaviti sam i nešto totalno drugačije. Jelena Karleuša, So, kakva je Jelena za saradnju, to da mi kaže? Jelena, znači pravi profesionalac, šta možemo reći, Jelena, znači velika zvezda, veliki čovjek i predivnu saradnju smo imali. Spot sniman na crnogorskom primorju, kakve su Crnogorke za... Odlično, nema šta. Znači, nema šta. Nema primjedbe nikakve. Posle Milica Pavlović, sve boga mi najatraktivnije djevojke trenutno na sceni. Koliko ti je bitan izgled osobe koja će ukrstiti glasove sa Molim? Koliko ti je bitan izgled osobe koja će da ukrsti glasove sa Pa nisam ja, ne selektujem ja na osnovu izgleda, ali tako mi se jednostavno zalomilo da bude ipak djevojke koje dobro izgledaju. Onda je usjedila i pjesma Ferrari. Tačno, Ferrari s Jelenom Karleušom. I to je to. Međutim, So je ipak pravi klubski hit koji dan danas se vrti, evo, čujem po celoj Budvi i dan danas je hit, posle dve godine. MC, ti si veoma interesantan momak, što se i da primijetiti, a znamo da su mnoge tvoje kolege ulazile u razne reality šove, pa da li bi ti možda svoju privatnost dijelio u takvim i sličnim igri? Pa gledajte, do sad sam imao par ponuda, ali sam do sada odbio. Možda kad bi mi se poklopile kockice, pa da prelomim se u svojoj glavi, ali trenutno do sad nisam vidio sebe u takvim situacijama. Evo, imam previše obaveza da bi se odvojio od kuće i obaveza svojih da uđem u tako nešto. Ljubav ili karijera, to moram da te pitam. Za sad karijera. Za sad karijera. Evo, da se mi ipak vratimo na ljubav, po tvojom mišljenju, ljeto je, da li veze mogu da istraju tokom ljetnih mjeseca? Pa mislim da da. Tvoja ili istraju? Molim. Tvoja ili istraju? Ne, taman posto. Taman posto. I ovako na kraju, šta nam spremaš novo, sem te jedne pjesme, gdje ćemo te još moći? Spremam dve pesme, non stop neka gostovanja, evo večeras krećemo, iako je malo kasno, pošto je zatvoren klub, ali znači iz nedelju u nedelju neka nova gostovanja, što po Srbiji, Crnoj Gori i regionu, tako da vidimo se. Hvala puno, to je samo tvoja So. Hvala vam.